Dobar dan, braćo i sestre, dobrodošli u moj 40. video. Gorane! Šta ima buraz, šta se radi buraz, šta ima buraz, šta se radi buraz, kakav si, kakav si, kakav si, kakav si, kakav si, kakav si. Braćo i sestre, mogu da vam se pohvalim sa svojom novom frizurom zvanom Mitrovica zatvor, razumeš, ono poleo. Ali to je to, tako sam ja u jednom trenutku puštao kosu nešto i popizdim, razumeš, ono, nije mi se svidjelo, ne mogu da je pustim i uhvatim brijač, brate, i obrijem glavu, ako nađem sliku pokazat ću vam, znači, hemoterapija, užas, i sekao sam celu glavu, tako sam isto kod Karla bio pre neki dan, ja i kao da me šiša i sad imam dva cveta ovde i onda mi se nešto tu čupavi lobanja, razumeš, ne može da mi se napravi frizura nikakva. I tu pokušavaju, ono, došao njih trojica tu i ne mogu da veruju, ovo ide na ovu stranu, ovo ide na ovu, šiške idu na ovu stranu i ja rekao, batara, znači seci to, se guli odmah to što imaš u ruci sad koji ti to broji, samo tera i na kraju ispalo ovo, neka ga, iskreno više mi prija kad je ovako kraće, naravno malo će da poraste pa će ličiti na nešto, ovako ne liči ni na šta. Ništa, braćo i sestre, jebote, imam jedan problem, sa kamermanom sam se dogovarao za ovaj podcast oko cene i izgleda se nismo nas dvojica lepo dogovorili, ispalo je da je, ja sam mislio da je ta jedna cifra koja je sasvim korektna za 3 podcasta, ok, cena, ali se ispostavilo da je to cena za jedno snimanje, tako da sad ja ne mogu taj podcast nikako, ne isplati mi se da plaćam toliko, ne dobijam toliko ništa, sad bio bih čak i u minusu, tako da evo sad tražim rešenje da nađem samo bubicu jednu, imam već jednu, treba mi još jedna bubica, za kameru ću lako, tako da ću izgleda sam neko vreme da to snimam, tako da verovatno sledeće nedelja taman je trebao gost da mi dođe, gošća i to odličan gost, tako da jebi ga, ne odustajem naravno od podcasta zato što imam mnoge goste u planu koji imaju jako zanimljive priče, tako da neću odustati od toga, nego sam se samo malo šokirao, nikako mi se ne isplati da tolike pare dam na snimanje, jer bit ću u minusu. Tako da eto, očekujte, malo će možda kasniti, ali će izaći. Ajde, pre nego što krenemo da bacimo, znači, braći iz Vovsa, jedan veliki pozdrav i da odgledamo njihov klip. Opa! World of Warships je vrhunska taktička igra u kojoj upravljate velikim istorijskim brodovima. Možete igrati sa prijateljima u timovima, a možete igrati i sami. Predivne mape, preko 400 brodova. Registrujte se putem linka u opisu i dobit ćete specijalni paket vredan 25 eura. Šta se dobija, braćo i sestro, kad se registrujete putem ovog linka? 200 dublona, 2 prejaka broda, 20 puta Breathless Fire Camouflage, 2,5 miliona kredita i 7 dana premium akaunta. Braćo, moram da vam napomenem, znači da je ovo sve besplatno, klikom na link direktno pomažete mom kanalu i možete osvojiti eto nagradu od 25 eura. Ništa vas ne košta, meni ćete pomoći, nekome će se svideti igrica jer je stvarno dobra igrica. Uživajte u ovome, ljubi vas Čika. Eto, to je bilo to, znači možete kliknete na igricu da je skinete, da igrate, potpuno je besplatno. A danas sam hteo da nastavim, pošto sećam se da u prošlom klipu o mojoj kandidaturi na lokalnim izborima nisam ispričao baš sve. To me jeste stvar. Malo mi je nos zapušen, odvalila me promaja, morao sam da ostavim otvorenu terasu da izlazi defektaš i u sobi bilo ladno ko u kupatilu, razumeš, i malo me je udarila prehladica. Nisam mnoge stvari ispričao koje su se desile tokom tog perioda 2016. godine, kad sam ja imao 25 godina, u toku, ajde da kažemo, te kampanje i svega toga. Znači, osim toga što smo bili jako kreativni i što smo odskakali od čitave te političke scene koja i danas traje i koja je trajala godinama, mi smo pravili kampanju na neki specifičan način. Znači, bukvalno to je ono što sam rekao, delili smo diplome po gradu i to nam je bio donekle neki marketing kako bismo privukli glasače. Znači, nismo hteli da idemo da stavljamo štandove, da vučemo mi nekog, jer buraz, nećemo to da radimo, to je idiotski, razumeš, to je baš do dna, da vučeš nekog za rukav, nego smo ovako išli svima, delili te diplome, pošto, jel te, čitava ova vlada je sastavljena od tih ljudi koji su pokupovali diplome i to nam je bila aluzija na to, tako da išli smo tim nekim principom, ljudima se to mnogo svidelo i bukvalno
pitao sam ljude šta želiš da budeš, on kaže ja bi volao sam doktor, batali šta bi ti volao, ja bi volao sam inženjer, nemam pojma ni ja, svemirskih brodova, može. I tako smo ljudima, i mnogo su se ljudi osjetili ispunjeno, kao da su stvarno dobili neku diplomu, jer znaš, kao u tom trenutku on ti kaže koja je njegova želja, stvarno. I sad u jednom trenutku se skupilo brdo ljudi tu sa nama, znači bukvalno cela ekipa, bilo je ono svi iz grada, sve budaletine naše koje znamo, svi ortaci i ovi normalci, svi su tu bili ko mene u kafani i dok je trajalo to skupljanje potpisa, brate, dotrčava nam ortak i kaže ljudi, Saj je na 3 ili 4 mesta u gradu, radi raciju po lokalima. I mi kao šta Saj, kaže evo su brate u parku dole, u kafiću Park, opkolili su čitav park i ne dozvoljavaju nikome da izađe iz parka i da uđe u park. I ja sad onako u belom modelu istrčam tamo, klempavi sa mnom Steva. Ne, Steva je u tom trenutku bio u lokalu, zato što je on tu radio, a nije taj dan radio, nego otišao nešto da se vidi s njima i sećam se da je Keva njegova došla i da je bilo u fazonu žena, ono, šećer u vodu, dete joj opkolili Sajevci i ne puštaju, kunemo se ljudi, Sajevci u Mladenovcu, sve puna ratna oprema i ja sad ono dolazim u belom modelu, razumeš, znaš koja je scena, brate, džipčina tamo parkirana, njih 10 tu okolo, pritom u još 3-4 lokala, luda kuća. Sad neko kaže da je to možda bila neka obstrukcija tokom našeg delovanja, odnosno naše kampanje skupljanja potpisa, neko zastrašivanje, jer nikad se to nije dogodilo, brate, da imaš 4 korpusa Sajevaca koji upadaju u grad, razumeš, i opkole 3-4 kafića, pritom i mi u kafiću skupljamo potpise. Mi smo mislili, evo, batarice, sad će da nam upadnu u lokal. Ja dolazim tamo, sećam se, prilazim onom liku, rekao, jel mogu da uđemo, kao, nemoj, kao, ne, nije čak ni rekao ništa, samo je ovako pokazao, nisu hteli da pričaju s nama ništa. I dalje neko, moram da nađem taj snimak, a naći ću ga, moram da ga nađem, da vam pokažem. I mi smo bili, sad nama je sve to nepoznato u tom trenutku, znaš, ono, brate, kao šta, brate, šta se ovo događa, kao da li je to pokazivanje neke snage države, kao nemojte se zajebavate s nama. Međutim, nas je bolo u kurac i mi smo ono, sećam se, vratili si kao kao došli su zbog nas, sad će da kao upadnu raciju da nam prave, znaš, totalno smo imali taj neki odbrambeni sistem, odnosno bili smo, brate, takvi kakvi jesmo, boleo nas je kurac, realno, razumeš, ono, jedino Stevinu Kevu nije bolo kurac jer sin je bio zarobljen, ali mi smo je tu tešili da će sve biti u redu. I to je neko naše prvo iskustvo i udaranje sa državom, razumeš, zamisli nas, debile, od 25 godina, zamislite vas sad sa 25 godina, nikakve veze s politikom, nemate, uđete i to vam se dogodi kao da odjednom je racija u vašem gradu, Sajevci dolaze, hapse, jure, tu nešto, luda kuća, razumeš. To je jedno od gotivnih prvih iskustava. Zatim, sećam se kampanju kad smo vodili, išao sam po selima kao i nosio ovce, to je na onom čuvenom našem snimku za kampanju koji smo snimili bukvalno za jedan dan, i koji je napravio veći bum nego kampanja za izbore, ne znam, nija stranke Vuka Jeremića koja je uložila 2 miliona u tom trenutku, a da ne pričamo o Vučiću koji je uložio 400 miliona. I sećam se da je to bio trip, kao idem, obilazim fabrike, gledam radnike, ceo taj fazon, imam 2 lika iz obezbeđenja koje su njuške, dva ogromna kavkaska ovčara, znaš, skroz je bio taj neki fazon kao ja sam to, batica, imam love, kao najgori sam i kao jebaću vam Kevu, razumeš. Tad sam se prvi put suočio sa javnim nastupom, kad kažem javni nastup, mislim da nastupam pred tipa, pa bilo je 400-500 ljudi u bioskopu u tom trenutku, mi smo tu pravili, znači, tu konvencijicu, nismo hteli da napravimo, ne znam nija kakav miting, nego smo bukvalno napravili predstavu, zahvaljujući Klempovoj sestri koja je napravila ceo koncept. Ja sam imao postolje bukvalno sa orlom, išli smo kod cigana ovih naših tamo kod Dušan škole što žive, što prodaju te betonske lavove, betonske orlove, stavili smo orla da asocira kao na moć nacističke Nemačke. Naravno, nismo, tačnije jesmo, to je to, poređenje sa političarima i sa vlašću, hteli smo da napravimo taj kao crvene zavese, da bude to kao prepoznatljivo, razumeš, da se neka moć prikaže. I tu smo držali govore,
Peca Popović Ajkula, Klempavi, David i ja, naš četvorica. I to je bio moj prvi, kako se zove, prvi javni nastup i mogu vam reći da sam se uvek bojao tog javnog nastupa, pogotovo pred toliko ljudi, ali ovaj put mi je, tako sam nešto slobodan bio i opušten. Naravno, na početku sam imao tremicu, što je normalna stvar, ali tako sam, pošto je publika dobro reagovala, i onda sam onako se opustio i vozio celu priču, tako da je bilo jako, jako moćno. Sada pozdravite naše sunce, naše genija, našeg predsjednika magistra Ljubišu Brnačića, bravo! Samo jako! Meni je čast prvo da vam se zahvalim što ste došli u ovolikim broju. Meni je čast da pred mojim sugrađanima otvorim dušu i kažem ono što zaista mislim. Mnogi su pričali da nam je Varoš rupa, a da smo mi svi ovde govna. Naravno, mi to nismo. Ja sam svima pričao da je ovaj grad budućnosti i da ovo mesto može postati svetski poznato. Da još uvek postoje ljudi koji će krenuti samo jako! Sami znate, kroz istoriju su nas vodale koje kakve budale. Uvlačile nas u probleme i siromaštvo. E pa, toga više nema, ljudi moji. Toga više neće biti, verujte. Sad je došao čovek, a taj čovek sam ja, koji ide glavom gde drugi neće mačem. I mogu, ljudi, ponaosob odavde da krenem, mogu oči svakog da pogledam i da mu kažem da će za 2 nedelje da živi kao car. Ja ne volim ljude koji ne vole da rade. Znači, ne volim one pospane i to, jer sam ja čovjek od akcije, znate. Radim od kad sam prohodao, a prohodao sam sa 6 meseci. Nije smešno, ljudi, radio sam sa 6 meseci sa dedom, deda me vucarao po Američu ko mladog majmuna. Te nosi ovo, te nosi ono. I napravio je čoveka od mene. Zato ja hoću od vas, čoveke, da napravim. Čoveke! Znate šta je pitanje? Kako neko čovjek da postane? To je teško pitanje. Kako da pogleda neko, jeste nam vi videli parkova i gde se vaša deca igraju? Ajde recite, gde vam se deca igraju? Nema ni parkova, nema ničega. Fabrike su nam prazne, ljudi moji, fabrike, ovo je nekad bio industrijski grad. Poslije 6 sati u podne, kad izađete na ulicu, ne možete čujete ništa. Osim sultana kako turira Arijan na Gazeli. I Žojinog kako se žicka za kod. Ljudi moji, dokle će to da bude? Samo mi recite, dokle više da to isto gledam? Tako je do maja 4. Ljudi, ja sam lupio u ostali i rekao sam, ovo više ne može ovako. Sad ostaje na vama da vi svi kući kad dođete lupite ostali i kažete ovo više ne može ovako. Mi samo mora da se ujedinimo i da samo jako uradimo nešto jer drugi niko neće, verujte. Mnogi se pitaju po gradu šta mi to obećavamo, to je mnogo. Nije ljudi to mnogo, to vam svi obećavaju već godinama, samo što ću ovo stvarno da se ostvari, mislim, verujte mi. Ja sam taj, oni svi pričaju i pričaju da sam ovakav i onakav, ja šta. To su gluposti. Hoću da ovo bude industrijski grad kao što je nekad bio. Znači, ako treba, ja ću da radim sve 3 smene u svim fabrikama, evo. Kažu, vidi ga beli, puši tompuse, pije vino, vozu ga od ovim kolima, lako je njemu. Pa dođi prijatelju da vidiš kako je lako kad ti dan traje 36 sati, a ne 24. Dođi da vidiš kako je to kad od jutra ustaneš i razmišljaš o 1000 stvari. Kao što sam rekao već na par televizija, vidjeli ste, gostovali smo televiziju.
Znači, Dravšin prva fabrika gdje su tenkove pravili, jel tako? Tako je. Znači, mi nećemo pravimo tenkove, nećemo da ratujemo. Nema potrebe da gubimo naše mlade. Zato ćemo, kao što sam rekao, Lamborghini da pravimo. Tu vam je odmah 15.000 radnih mjesta, ljudi, verujte mi, već 25. ćemo da pravimo tender da vidimo ko će šta će da radi. Znači, okupite se ispred Dravšina, to će poslije sa prilikom da pričam, nebitno. Minel, iPhone-ove da pravimo, može? A, tablete, domaći, Minel iPhone. Odlično. Pazi sad ovo, keramika, greota, keramika, znate šta sam mislio? Da izvozimo bideje i WC šolje u svet i da budemo ponosni što ceo svet cere u naše WC šolje i peru dupe u našim bidejima. Dobro je, pa ovo ceo svet. Ovo je malo interesantno. Da napravimo fabriku čokolade u Korađici. Znači, neće biti Milka, nego Belka. I neće biti sa Leksicima, nego s Orasima. Još jedan projekat mali. Znači, mi gledamo samo na lokalu sve to da sredimo šta ima. Ne gledamo na Republiku, jer to je baš ozbiljna stvar. Ali hoćemo da napravimo more, Belovo more. Markovačko jezero, znači da istovarimo so, da istovarimo i da napravimo more. To je, se slažete s tim? A? Ajde, more da napravimo. Za braću Rome moram isto Romima, obećao sam im Dubai da ću da im napravim dole. A Dubai i Dakar da voze one Dijane njihove po pustinji, dobro. Imam emotivne naboje. Protivnici me ne shvataju ozbiljno. Protivnici me ne shvataju ozbiljno, kažu da lažem narod i da rušim demokratiju. Ljudi bre, ljudi. A ljudi bre, pa vi niste svesni da ja ceo svoj život čekam ovaj trenutak da dam dušu, da dam samo ovdje da vam program. Ajde mi moj. Samo jako! Izim po ovo, ja ne popuzujem. Emocije. Zato 24. nema oklevanja. Posljednji smo na listi. Broj 7 zaokružite i zajedno svi samo jako da pobedimo! Samo jako! To je moj neki prvi susret gdje sam razbio barijeru i kasnije mi je to dobro došlo kad sam davao intervjue i za strane medije i za domaće medije. U jednom trenutku sam stvarno bukvalno po 10-15 medija dnevno je dolazilo, kunevam se da im dajem izjave, da snimaju, to su non stop bile kamere u kafani, to je non stop bilo ludilo, non stop sam davao neke izjave, šetao, lupetao gluposti gde su moji ortaci bili u fazonu i on trud kaže, bole ti njega kretena, ja sedim za susednim stolom i dajem, pa ti on sad kao nešto tu priča, kao debila, znaš, kao došli ovi iz Al Jazeera, došli ovi iz BBC-a, došli ovi odande, kao i on sad daje neke komentare. Tako da, to mi je isto ostavilo neki dobar utisak, jer upadaš u nešto sasvim novo, nešto neverovatno i voziš se, jednostavno ti baš ti je interesantno, pogotovo što u tim godinama, znaš, nisam toliko nešto imao kao sad preozbiljno razvijeno mišljenje o nekim stvarima, jer, znaš, uličarski sam nagonjen bio, imao sam neka druga razvijena mišljenja, tako da
i tu sam krenuo da gradim sebe. Hoću da vam kažem da ceo taj početak je bio jako interesantan, je sve to bilo svima nama novo. I onda se pojavio u jednom trenutku Crnogorac, jedan naš drug, koji je, da kažem, umetnik, znači radi sa sprejevima i slikar je, i odradi mi mural iznad moje kafane, koji dan danas stoji. Sjećam se da je on to radio ceo dan, mislim da je 14 sati radio mural sprejem. I naravno sutra dan kad smo došli, razumeš, crna, to je brown farba preko mojih usta tamo, pljas, tačno ovi iz SNS-a su došli i znamo i ko je, i sutra dan su, aj što su mene usrali, nebitno je, razumeš, nego što su usrali čovekov vrat, čovek je 14 sati to radio, došao iz Crne Gore da radi to, razumeš, ono, brat. Tako da ono, i kao, ali sutra dan odmah, bukvalno, mislim da je čak i to veče bilo, ali sutra dan ujutru smo zatekli sa govnetom, evo, vi možete da vidite. Hoću da vam kažem da, eto, to je jedno neverovatno iskustvo i sve je to počelo iz jedne zajebancije, iz jedne ljubavi i jako mi je drago što se sve tako odigravalo. Naravno, kasnije kad budem pričao o nekom od narednih klipova o tome, o toj kandidaturi za predsjedničke izbore, to je potpuno neka druga priča i drugi neki nivo i svesti i života i okruženja i priče, tako da to je ipak ono filmska priča, mada po meni i ovo je isto dobra jedna filmska priča, čak i Vice napravio jedan kratak video o nama, ono kratak, koliko već traje, 20 minuta, tako nešto. Tako da, nadam se da vam se sviđa priča, hoću da vam kažem samo da je sve to iz zajebancije krenulo i opet da vam napomenem ko želi da pokuša nešto da promeni u svojoj sredini, neka bude kreativan, neka se bori za svoju sredinu, možete da promenite mnoge stvari. Mi smo imali stvarno mnoge ciljeve i hteli smo svašta nešto da uradimo, ali jebi ga, ispostavilo se da ne možemo da uradimo, to ne znači da ne možete vi da uradite, tako da pohitajte, probajte. Ljudi, ova knjiga, Mit o preduzetništvu, to je, eto, moja sledeća preporuka, stvarno dobra knjiga, ukoliko imate plan u glavi, to jest može vam se desiti da ostvarite i neki plan tokom čitanja, kako biste pokrenuli neki svoj biznis, jako je dobra knjiga i jako dobro može da utiče na vas, tako da, eto, moj savjet vam je nakon Bogat otac, siromašan otac, uzmite Mit o preduzetništvu i krenite čitate, uskoro ću vam pričati o nekim drugim knjigama, ali eto, to nek vam bude to, nije ni skupa knjiga, možda mislim da je oko, šta znam, soma dinara, tako nešto. Kupite, nećete se pokajati, mnogo će vam značiti da vam proširi vidike kako da pokrenete i kako da održite sopstveni biznis ukoliko ga imate. Tako da to je to. Ništa, drugari, vidimo se u nekom sledećem, imam neki story time, ali skupljam još informacije, ne javljaju mi se ovi ludaci da me podsjete šta se sve dogodilo, tako da to je to. Nadam se da vam se svideo klip, imam jedno iznenađenje uskoro za vas, ne želim da pričam o tome, ali evo napomenut ću, pošto se ništa nije dogodilo od onog da je Žaki u južnom vetru i to, ne verujem nije će se dogoditi, ne želim nikog da vučem za rukav, imam neki plan u glavi na kojem polako radim, tako da možete očekivati svašta. Ljube vas čika, idemo Instagram ljubi.chika, Facebook Ljubiša Preletačević Beli, vidimo se ljudi za koji dan, podcasti kreću od sledeće nedelje, samo da se organizujem, da nabavim te bubice, u krajnjem slučaju ću morati da ih kupim, što je okej, i to je to. Ništa ljudi, ajde idite dole na link, skinite ovu igricu, otpikajte igricu, mislim da možete sad po ovako odvratnom vremenu kući da zabodete i da uživate. Ajde, ljubi vas čika, čujemo se za koji dan. Od napet ko na noši, šta ima, gde ste pošli, bil ko mene